Prvo... Snima. Da snimiš, evo, snima. Što da snima? Stima snima. E, ti si, znači, ja ću ovo sam da ja, povraćam. Ovo smo nas dvojica, evo, ovaj dečko, evo, ovaj dečko pije ovu čašu next. To je čist absent. A ovaj dečko pije ove četiri next. To su vodke, absent i Sprite. Lili, ovo je čista vodka. To su, ove dve su ti vodke. Lili. A ja absent pijem čist. Brate, ovoliko sam sipao absent. Pogledaj ti ovo mutnavilo, znači gledaj, pogledaj oko močvara, a ovo... Oj, a još su meni, da nije spodim. Ha? Neka, neka! Krećemo! Može! Već se spogrećemo. Oh, vidite me. Nije ovdje mačao! Dođi ovdje na nas! Gledaj što ti! Ovo je pobedio za nas! Ja ti držim malo, brad! Ja ti držim malo! Ja ne mogu ovo, brad! Ajde be, shot, shot, shotgun! A ti će peš... Sad ću, ajde! Ču pijem, majkim! Jesi si spovraćao? Ču pijem, neću da te zovem kada te zabao. Neće me da povratim, on je jak, dečkove. Vidi, vidi, vidi šta mu radi, vidi šta mu radi, dragolju! Sine, kako? Šta mu dve čaše? Šta ti pola? Šta, ovo pola? Lili, bače, ti si mrtav od to mene što si teo da pojebeš. Ajde, dečko, pola to! Dobro, vi kod gom napije tebe, brate, da se uzmeš da pomiriš. Gde je slađeno te vidi? Nemoguće. Ujeba te. Koliko vonja te mamicom jeve, ne mogu više da se dišem. Dragoljube. Dragoljube. Ne da pljuš me. Bace, gde se zaustavlja? Gde se zaustavlja, bace? Pazite!